Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli, predstavite. I vas. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan, poštovanje. Hvala puno. Dobar dan. Hvala, hvala. Hvala puno. Ćemo da ručkamo? Da, evo da, spremaju se, tako je. Ste oprali rukevi? Morali smo. Šta se radi posle? Mnogo ste mirne, ne verujem da se to kod... Malo kamere sveće. Slona. Ovde nam je mlađa grupa, on ima 27 dece. Trenutnih je ovaj jesen. Dan, dan. Poštovanje, dobro nam došli. Poštovanje, je lukosna hrana? Manje. Ko voli grašnje? Ja! Na! I ti? Osipće malo, one su... Ja imam grašnje! Ja imam grašnje! Ko najviše jede od vas tu? Ja! Ti? Evo zabila imaj čekaj. Tako je. Idemo sada do... Ćao! Ćao, deco! Ćao! Doviđenja, ćao! Stresim tako, koleginice Ivana i Jana. Ustaju polako i će biti prvijem mjesec. Hoćete li da spavati ili neće? Ne, ne. Ne, mi smo već spavali. A vi ste spavali? Da, da. I evo sada dolazimo do spavanja. Zdravo! Hajde, budimo se. Hajde, Anja. Buđenje. Velika ako spava kao. Treba da ručaju, baš lepo i drago će se biti da ručaju. Kako se zove? Kako se zove? Nema? Ljubica? Ljubica? Ljubica je to vazio tamo kad su ti rekao. Mene je izdržala sad da vidimo. Ja ću tamo.